Bojane, ja moram kažem da sam prijatno iznenađen igrom Dubočice, pogotovo u prvom polovremenu. Igrali ste dobro na kontranapade, organizovani u odbrani. Jeste Radnički imao neke prilike, imali ste i vi, ali tek sada se vidi da je Dubočica u prolećnom delu prvenstva ipak uspela da iskorači i ovo što ste uradili i protiv Temnića i danas malo je previsok rezultat. Zaslužujete da se nekako nadamo da ćete sve dalje i dalje sve bolje i bolje. Šta da kažem, vi ste dosta toga rekli. Radnički je najozbiljnija ekipa u ovoj ligi i morali smo da uđemo u utakmicu veoma, veoma ozbiljno. Da nismo tako ušli, sigurno bi još gore prošli. Mada rezultat možda nije pravo merilo na terenu, ali mislim da Radnički ima dosta dobrih igrača, mladih, perspektivnih, brzo igraju, dosta se kreću i mislim da će iz utakmicu još bolje igrati i ova ekipa treba da nastavi da radi i mislim uz nekoliko dobrih pojačanja da ova ekipa u drugoj ligi može da bude ozbiljan protivnik. Upravo to, ti si pravi, da tako kažem, sagovornik da proceniš. Igrao si ovde, sada si u Dubočici, znaš i Radnički i Dubočicu. Vi ste pobedili Temnić, to nije lako, tako da pokazujete da i vi rastete i da će biti sve bolje i bolje. Pa nama je ove godine bio je cilj da opstanak i stabilizacija kluba, a od sledeće godine da probamo da uđemo negde u 3-4 ekipe, možda 5, pa ako možemo i da napadnemo prvo mesto, ali o tom potom. Hteo sam da kažem da je veoma, veoma dobra i prijatna atmosfera ovde i zahvalio bih se igračima Radničkog i treneru na gostoprimstvu i želim sve najbolje u nastavku prvenstva. Ti si na ovoj travi ostavio snažan utisak, tako da ti je lepo da igraš ovde. Pa volim da igram ovde zato što je ekipa Radničkog ima tradiciju. Ja volim klubove, u većini klubova gde sam bio to su ekipe koje imaju tradiciju i tu mora da se ostavi srce na teren, jer mnogo igrača je ovde prošlo, mnogo igrača kvalitetnih igralo na ovom terenu, tako da svaki igrač koji obuče dres Radničkog mora da da svoj maksimum. Radnički i Dubočica su klubovi za poštovanje. Tako je. Samo napred i vama i nama. Slažem se.